Danas vam pokazujem kako da feniranjem ispeglate kosu ako imate frčkavu. Za ovaj projekat vam je potreban šta? Dobar fen, jel' tako? Ja imam dva. Imam jedan ovaj profesionalni. Iskreno kažem, ne pojma koliko je jak. Ovaj ima 2100 W. Njega najviše koristim jer mi je lagan. Najbitnije je da imate ovaj nastavak. Dalje su vam potrebne i četke. Ja najviše volim ove guste, ovako s ovim gustim, kako se to zove, tlačicama. Zato što one onako baš lepo zategnu kosu i možeš lepo da je ispraviš. Idemo sada da operemo kosu, pa da se feniramo. Pustite kosu da se malo prosuši. Hoćete prirodnim putem ili ćete fenom, na vama je koliko vremena imate. Ja ovog puta imam vremena da je pustim da se malo ovako prosuši. I za kraj, obavezno neko ulje. Ja imam ovo neko avonovo argani kokos. Ok. Ja stavim jednu pumpicu i samo na kraju kose. Nemojte prezirivati, ali ako vam je suva kosa i oštećena, ona će to sve da upije, tako da opušteno. Imam ovo neko L'Orealovo, nazovim ga mu za kosu. Da se ne električe, to si promočka i ja stavim jednu, dve samo pumpice i to je to. To je to. Da li vam se sviđa?
I, je li vam sada konačno jasno zašto ja želim da se sušiš na kratko? Mm?